Dobrodošli na kanal naše Balkan televizije. Moje ime je Tamara Stojmirov i bit ću vaš domaćin sve do podneva. Moj gost ovoga jutra je gospodin Saša Borević, politički analitičar i savjetnik u Međunarodnoj policiji. Gospodine Boreviću, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Kako ste? Evo, sjajno, svi živi, zdravi, to je najbitnije, tako da sad kad živite i kad neko pita kako ste, on kaže dobro sam jer sam živ i zdrav. Sve ostalo ćemo lako da rešimo, valjda. Jo, to nam je postalo onako nešto što nas teši, ta rečenica. Samo nek su svi živi i zdravi, pa sve ostalo će se rešiti, ali to jeste važno. Ja sam se baš bavio jednim ispitivanjem odakle nam, i koliko traje ono, bit će bolje. Znate, ono, mi stavamo kao, ajde, bit će bolje. E, verovali ne, to traje 4 veka. I mislim da je vreme da nakon 4 veka više prestanemo da pričamo da će nam biti bolje, nego da počnemo da radimo da nam bude bolje. U krugu svoje porodice, u krugu svog domaćinstva, svoje kuće, i da probamo da se okrenemo onome što je, pre svega, se odnosi na neki normalan život, na jedan zdrav život, na jedno prirodno ponašanje, porodično ponašanje i odnose sa prijateljima, kumovima. Mislim da je to, onako da kažemo, pravi put. Gospodine Borević, u ovoj emisiju dolazili su mnogi politički analitičari i sve sam pitala isto pitanje i za vas. Na koji način se informišete? Dnevna štampa, to je, onako, pretpostavljam, obavezno kada se probudite da biste znali šta je tako tog dana. Da, a verovatno ne, ja uopšte ne čitam dnevnu štampu. Jer uglavnom ono kako se ja informišem, ja onda znam šta će sutra da bude u dnevnoj štampi. I onda nemam potrebe da čitam to iz početka, jer znam tačno koje novine šta otprilike mogu da pišu, jer su se potpuno polarizovali. Svi i drže jednu stranu. Nemamo nikako nekakvu realnu, neutralnu informaciju. Ta neutralna informacija je nešto što uglavnom zbunjuje građane. I ono što je negde najveći problem, sve što možete pročitati u novinama, je da nešto čekamo. Čekamo da uđemo u Evropsku uniju. Evo, ne znam da li znate informaciju od jutra, u stvari od juče, sa obzirom da Engleska definitivno izlazi iz Evropske unije. Srbija ovog trenutka, ako bi ušla u Evropsku uniju, ne daj Bože, to bi bilo 2027. godine. To je negde što je sad opet neko čekanje. Pa sad čekamo. Sad dobijamo i metro, čini mi se. Prema ovim najnovim. Metro? Pa ne znam, dobijamo metro, ali... Aha, do 2027. Da, moguće, da, na to mislim. Da, pa bilo bi lepo, Beograd je metropola, jel? Pa metropola upravo proističe iz onog metro, da imate metro da biste bili metropola. Mi, evo, za sad smo metropola bez metroa, ali okej, biće to do 2027. nadamo se. Kako, gospodine Boreviću, kako biste opisali trenutnu političku situaciju u Srbiji? Pa, vrlo jednostavno. Neka bih rekao da su to složene, a ne, to je vrlo jednostavno. Evo, baš sam juče imao prilike da jedne svoje prijatelje koji su došli iz bivše Republike Makedonije provede malo, oni su deca, klinci su u pitanju, da ih provede malo kroz Beograd i otišli smo, verovali ne, u kuću cveća. Dobro. To me potpuno onako evociralo na jedno moje sećanje, jer ja sam bio u kući cveća kada je Tito umro, sa pionirskom maramom i kapicom, i svi smo plakali, iako nisam znao što plačemo. Ali mi je bilo rečeno treba da plačemo i to je bilo opšte jedan plač. Evo, koliko godina nakon toga sam ja došao s nekom drugom decom tamo i držao im predavanje o Titu, koje su ušli suprotnosti od onoga što bi bilo koji vodič govorio. Šta ste rekli? Koja je glavna poruka koju ste poslali? Pa glavna poruka da, evo, upravo, ja mislim, do kraja ove godine, ne, do kraja sledeće godine moramo da vratimo kredit koji je Tito zadužio Srbiju, ja mislim, oko 340 miliona eura. I da živimo u iluziji onog vremena gde kažemo, jao što je to bilo divno vreme, aj da nam Tito ustane i da nam dođe da to uradi. A zaboravljamo činjenicu da oko 180.000 Srba je streljeno i ubijeno u vremena Tita na Golom otoku i raznim stratištima. I zaboravljamo činjenicu da su tada svi živjeli na kreditima koje sada mi vraćamo. Ti krediti su ne samo finansijski, u smislu novčanih vraćanja, nego zaostavština jednog loše percepcije, loše kombinacije, loše politike, a to dobro znamo kako se završilo, kroz ratove, kroz sve ostalo. A htio sam da kažem da u jednom tom muzeju, baš bih volio da Beograđane pozovem da pogledaju, na kraju samog muzeja se nalazi jedna vitrina. Dobro. Gde malte ne piše Tito posle Tita, to ne piše, ali ide posle Tita, pa idu svi plakati i propagandni materijali koji su se pojavili posle Tita. Neverovatno što smo mi proživjeli. Mi smo proživjeli i preživjeli
A ti ljudi koji su tu došli posle Tita, oni dalje vladaju. Da. Evo, kad ste već pomenuli muzej, moram da kažem da sam gledala vaš Facebook i vašu Facebook stranicu i tu onako imate mnogo ljudi koji vas prate ono što pišete, pa ste tako prokomentarisali i direktorku Narodnog muzeja. Zašto? Pa, tu ima jedna zabuna, ja mislim, malo nespretna, prvo izlaganje gospođe, koja je pričala o kosovskom boju, kad je pomenula dva kosovska boja, zaista su postojala, ali nisu i Srbi vodili, a jedan smo vodili mi i to je jedini kosovski boj koji postoji, koji smo mi imali. Drugi su imali Mađari, gde je Skenderbeg zakasnio da dođe na taj obračun sa Turcima, te su Mađari izgubili. Možda je mislio na to. Ja nisam na tu priču išao i nisam ni kritikovao taj deo priče. Možda je to bio lapsus ili nije, ne znam, nisam baš otpratio do kraja, nego je meni zaparalo nešto drugo u uši, a to je što sam mogao da čujem da je pomešana Marija Terezija i majka Tereza. Pa sam samo prokomentarisao koja je majka Tereza, a koja je Marija Terezija. Dve različite osobe, jel? Da, potpuno dve različite osobe u različitim dobu su živjeli i čak i nemaju veze jedno s drugim uopšte. Da, evo sam da kažem našim gledalicima, ukoliko žele da se priključe našoj emisiji, našem razgovoru, da prokomentarišu nešto, to mogu učiniti na broj telefona 011-415-9800. Ako želite, evo da se nadovežete na priču o Titu, to znam da i dalje verovali ili ne, pretpostavljam da vas to ne čudi. Malo me čudi, pravo da vam kažem. Znate šta, evo, ja sam sad bio u Moskvi. Vi imate na Crvenom trgu i dalje dve petokrake koje stoje, ali imate i dva dvoglava orla. I Rusija je uspjela da pomiri monarhiju i komunizam i da to pomiri u kom smislu? Pa to je naša prošlost. Ne možemo mi smatrati da su partizani bili zlotvori. Oni nisu, oni su bili narodni heroji, oni su branili svoj narod. Kao oni četnici što nisu bili zlotvori, oni su isto branili svoj narod. Samo su bili u različitim, da kažemo, verovanjima i u različitim ideologijama. Ideologija ih je delila, ali oni su svi narodni heroji. Ono što je došlo nakon toga je bio problem, jer nije došlo do nacionalnog pomirenja. I evo, koliko godina mi nemamo to nacionalno pomirenje i to i dalje traje. Ja sam imao čak jednu nevjerojatnu situaciju u Domu sindikata kad smo radili obeležavanje oslobođenja Beograda, kada je izašao govornik koji je preživjeli partizan koji je još uvijek bio tu i koji je toliko vređao sve oni koji su bili četnici i onda je počeo zvižduk i tako. I tad sam shvatio da u suštini mi nikad nećemo izaći, ja mislim, iz tog vrtloga koje je četnik o partizan. I govorite o Sava centru. Da, rekao sam Dom sindikata, da, Sava centar. A pritom jedni i drugi imaju penziju po 35.000 dinara i nemaju od čega da žive i pokušavaju da se dovijaju. To je najveći problem. Ja mislim, kod nas to je jedno nepomirenje i nejedinstvo po iskrivene istorije. Mnogi ne znaju pravu istoriju. Ima neko na telefonskoj vezi, kao što rekao, sad ćemo da vidimo o čemu ćemo pričati. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Jedan era zove ovdje iz Užica. E, poštovanje, pozdrav iz Užica. I vama pozdrava. Pa treba bi gospodina Borovića da postane jedno pitanje. A znate na šta mislim? Ima nas jedno možda 40-45% birača koji nismo ni za ovu vlast, ni za ovu opoziciju, znate. Dobro. Svi su oni manje više zapadno orijentisani i tako. E, samo me zanima kakva je situacija. Možemo li mi nekako, mi jesmo za Evropu, ali nismo za Evropsku uniju. Mi jesmo za sve evropske vrednosti. Znači, mi može najbolje uzmemo od Rusije, najbolje uzmemo od Zapada, zadržimo naše nešto najbolje. Zato ovih 50% i ne izlazi na izbore, znači. Zato što ova opozicija, svi su oni manje više iz istog šinjela. Iz četničkog, iz partizanskog, svi su oni prozapadnjački orijentisani, a narod 70%. Ja, znate kako, ja u Evropsku uniju smatram da je to četvrti rajh. Znate, to je da bi 40-50 hiljada u Briselu živjelo na grbači svetskoj tamo i raspravljalo ne znam čemu, a ne pita se ništa. Kako je vaše mišljenje da ovdje može dođe neka vlast koja je recimo evropski orijentisana, a ne malo da sarađuje sa Evropom i sa Evroazijom. Razumemo vas.
Jeste razumeli pitanje? Jesmo. Pa je pozdrav još jednom, pa se čujemo prijatelji. Dobro, hvala što ste se javili. Pozdrav za Užice i čitav taj kraj. Gospodine Boreviću. Da, pozdrav. Pa da, ovo je standardno pitanje. Mi imamo te glasače koji ne izlaze jer zapravo nemaju šta da biraju i nemaju između koga da biraju. I oni posmatraju stvari takve kakve jesu, kako ih oni vide. Mi to ne možemo da to promenimo. Mislim, teško je da marioneta može da uzme konce u svoje ruke. To je malo teže uraditi. Teško je i da mi kao ponosan narod shvatimo koliko smo zapravo sada od 5. oktobra na ovamo, pa ne mogu sam pričati od 5. oktobra uopšte, ali od 5. oktobra posebno na ovamo. Izvanično. Izvanično je izneto 50 milijardi eura iz ove zemlje na tajnim računima. Ti ljudi nisu procesuirani, nisu hapšeni, ako se znaju ko su. Ovde fali pravda. Ovde fali pravda. Ovde nije stvar evropskih vrednosti ili Evropske unije ili Evroazije. Mi uvek se okrećemo kao Kalimero prema onome ko nam nudi zaštitu naših prava i pravde. A naša prava su trenutno potpuno nezaštićena. Jer smo mi se nalazimo u situaciji da nekakve evropske vrednosti uništavaju tradiciju onog jednog naroda koji postoji duže nego te evropske zemlje. Na šta tačno mislite? Pa znate šta, ako vam kažu da je normalno da nemačka profesorka u Minhenu ili u Berlinu izgovori pred svim akademicima i profesorima da je normalno da se shvati da je pedofil orijentacija, a ne bolest, i da se podržava novi pokret koji se zove pedoseksual, kako bi izbacili ono filija, nego je pedoseksual, to su ljudi koji vole da imaju odnose sa decom, ali ako deca to prihvate. A pri tom spuštaju granice krivične odgovornosti u Evropi, to će sad krenuti taj talas, na 13 godina. I mi kažemo ovde, pa dobro, 13 godina spuštenje krivične odgovornosti, pa i treba. Ta deca su toliko zrela, toliko stvari rade, toliko mi čitamo o tim ubistvima da je uradilo maloletno lice, pa je pušten, opljačkao maloletno lice, pa pušten, ali ne radi se o tome. Nego se radi o tome da ta devojčica od 13 godine postala krivično odgovorna što je zavela čoveka od 65 godina. Strašno, jel? To su evropske vrednosti, da. Dobro. A s druge strane imamo paralelu gde, evo, čovek hoće odgovoriti da ne izbjede da sam izbjegao odgovor, samo dam jednu paralelu. Vi imate u Rusiji donet zakon protiv elitne pedofilije i pedofilije, gde taj zakon prošao kroz Strasburski sud, gde je sud osudio to kao povreda ljudskih prava. I onda mi kažemo, pa daj čoveče da uzmemo taj zakon, da zaštitimo našu decu. Pa mi imamo ovde veliki problem sa tim. Pa nama se to ovde širi kao epidemija, pa mi to ne možemo da zaustavimo. Mi kažemo, ne, mi idemo ka Evropskoj uniji i mi moramo da poštujemo evropske standarde. Mi treba da budemo svesni da Srbija u narednih još 50 godina mora mnogo da jača vojno, mora mnogo da se rađa ljudi, mnogo dece. Moramo da vodimo računa o tome da mi imamo i taj problem da smo izgubili tradiciju i da smo izgubili taj genetski kod povezanosti sa svojom prošlošću, jer mi ne znamo šta je naša prošlost. Tako da, rešenje za koga glasati je u suštini se samo nameće. Možete da glasate za koga hoćete i kako hoćete, na kraju će biti onako kako oni drugi hoće. Dobro, dobar odgovor, ja bih rekla. E sada, otvorili ste jednu temu u kojoj vi i još mali broj ljudi o kojoj priča ovako javno i vrlo otvoreno. Objavili ste podatak da je 500 dece godišnje nestane, da 300 dece godišnje doživi seksualno nasilje. Govorimo o Srbiji, je li tako? Da. Frapantan podatak. Pa, ovaj podatak od 500 nestala dece je zapravo gospodin Igor Jurić svojom angažovanosti otkrio. Ja sam je samo obelodanio i podržao njegovu inicijativu. Većina te dece je pronađeno i pronađu se. Mnogo tu ima sada ovog dana je bilo nekih lažnih dojava da je probao neko da otme neko dete. Znate, to je najopasnija situacija. Kad je objavite u svim novinama, bila je lažna dojava za petoro otete dece. Jer sad kad se stvarno otme 600 dete, mi ćemo mi dalje misliti da to je, ma, to je lažno, to nema šanse. Međutim, ovde je drugi problem. Policija
ovde zaista se trudi da uradi svoj posao. Stvarno, evo ja na svojoj koži mogu da vam kažem, jer ja sam prijavio jedan slučaj gde policajci su potpuno nemoćni. Dakle, oni su sada kao notari. Oni bukvalno su kao notari ili poštari. Oni pišu, zapisuju, evidentiraju i pošalju tužilaštvo. Kad se tužilaštvo doseti, razmisli, dobro razbistri, da li je to možda jeste, a možda i nije, prođe jedno 5, 6, 7, 8 meseci, pa ako ponovo ne podnesete prijavu, onda oni kažu, čekaj, daj, ovaj uporan, daj još jednom da razmisli, pa još jedno 5, 6, 7, 8 meseci, onda ga možda uhapse. A možda ga i ne uhapse, a možda on uradi još ko zna kakvih loših dela. Za sve to vreme. Vi ste imali, da, vi ste imali sa slučaj da je pušten sa slobode, 15 godina je bio na robiji zbog pedofilije, imao je taj nagon da devojčici siluje i šiša do glave. On nije bio slobodan i 48 sati, on je ponovio, odnosno pokušao da ponovi delo. Ja se zalažem za nekoliko stvari javno, a to je da ako već imamo spiskove, ko duguje porez, ko duguje javni spiskove, možete dodati da ukucate ime, prezime, matični broj, vidite sve koliko duguje porezkim službama, zašto mi nemamo javni registar svih pedofila koji su ili u trenutno istražnim radnjama, povratnicima ili oni koji su u zatvoru. Ono momenta kad su oni pušteni, građani moraju biti obavešteni da su oni pušteni. Pedofilija je bolest s jedne strane. A s druge strane, ja pitam sve u naše tužilaštvo, ako je bolest, šta će oni u zatvoru? Što su oni ne leče? Jer bolesnike lečite, bolesnike ne zatvarate. Znači, nema leka. A ako nema leka, zatvor za njega nije leka. Dakle, postoji nekoliko načina. To su nanogice, javni spisak svih onih koji su učinili takvo delo i hemijska kastracija. Hemijska kastracija delimično rešava taj problem, ali ga rešava. Kada su 5. oktobra došli na vlast DOS i Demohrišćanska partija, stranka, tada je gospodin Batić insistirao na hemijskoj kastraciji pedofila, doživotnom zatvoru, ne smrtnoj kazni, ali malo to je nesmrtna kazna. Tada su se pobunilo 11 nevladinih organizacija, da to je bilo kršenje prava tog pedofila, jer on ipak mora da ima neka prava. I onda su uveli jednu fusnotu da je moguće izvršiti hemijsku kastraciju pedofila, kazna, nanogica, uz njegov pristanak. Pa to je smenjanje svim onim žrtvama. Upravo ste malo pre dali podatak, 300 dece koje su doživjele seksualno nasilje u Srbiji. Od toga je samo jedan procesuiran i nije još uvek gotov. Ovi ostali nisu, oni su na slobodi. A mi nemamo, znači, mogućnost da se izborimo na svoj način, jer su nam ruke vezane. Jer to kad bi smo uradili, nas bi Evropa vjerojatno rekla, vi niste... Dobili bismo packu. Tako je, i tu je kraj, onda ide novo glasanje i novi zakon. Da, imamo nekog na telefonskoj vezi, sad nadam se da ste bili strpljivi i hvala vam ako jeste. Dobro jutro. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje. Molim vas, mene interesuje jedna druga stvar. Kažite. Interesuje me kako država vodi računa o građi, istorijskoj građi. Nebriga. Navešću jedan primjer. Jasenovačka građa, vaš vjerovatno gost zna, pre 10-12 godina je ekspresno prebačena i poklonjena Americi, originali. To je učinio Milorad Dodik da bi tada došao na vlast. I zamislite sada paradoksa da Akademija nauka i kao Akademija ne reaguje nikakvim saopštenjem do danas, a i pojedinačno niko ne reaguje. Ja mislim da bi Miloradu Dodiku trebalo zabraniti ulazak u Srbiju. Pa to je za poslednjih 1000 godina najteži kriminal u istoriji srpskog naroda. Zamislite, imali smo slučaj sa Miroslavovim Jevanđeljem gde je falio jedan list. Koliko smo imali muke da od Rusije povratimo to. Molim vas, interesuje me vaš komentar, ovo je zaista, zaista presedan o kome niko ne smije da priča. I Vučić nosi u Republiku Srpskoj po 20 miliona daje Dodiku, on toga
uzme sebi pola, dijeli kako hoće i radi, i on je baja. Pa molim vas. Dobro, hvala vam što ste se javili. Razumeli smo pitanje, pa evo, pokušat ćemo u stvari komentar da damo, gospodine Borović. Dobro, da. Naravno da se dosta zna o tome i zaista se malo priča. Dosta naših arheoloških pronalazaka iz Vinče, Srbija je prepuna arheoloških pronalazaka, završava na crnom tržištu. To je broj jedan. Čak ni droga, u švercu droge nije toliko, ne donosi toliko novca koliko iznošenje i prodaja arheoloških nalaza. Pre jedno 10 godina je postojala grupa ljudi koji su kupovali detektore za metal. Dobro. I koji su organizovano noću išli i probali da znali su, bili su u dosluhu, svi, oni su svi povezani, gde je pronađen novčić, gde je pronađeno bilo kakva vrednost. Uništeno je neverovatan broj arheoloških pronalazaka, upravo s ljudima koji su divljački to kopali da bi preprodavali. Vi imate u Londonu, u njihovom muzeju, našu originalnu arheološke pronalazke iz Vinče, za koje se ne zna otkud tamo. Za neke se zna, imamo broj, a za neke se ne zna uopšte kako su dospeli do tamo, naravno, crnim tržištem. Ali duboka geneza poklanjanja, prodaje ili preprodaja postoji još od vremena Vuka Karadžića. Mnogi znaju ili ne znaju da je Vuk Karadžić preprodavao naše nalaze, naše spise, našu istoriju Bečkom dvoru da bi mu oni plaćali, da bi on imao čega da živi. A onda za uzvrat nam promenio azbuku, ali dobro, to je sad neka druga tema. U suštini, nevjerovatan je, mi imamo zakon za to, ali vi vidite u kakvoj smo mi situaciji. Mi ne znamo više na koju stranu da se okrenemo. Da li ćemo da čuvamo decu, da li ćemo čuvamo granice, da li ćemo čuvamo Kosovo, da li ćemo čuvamo našu zapadnu pokrajinu Republiku Srpsku, ili ćemo da čuvamo narod, ili ćemo da se čuvamo od uranijuma. Jedna totalna konfuzija čitavog sistema. Jedna konfuzija zato što sam čovek kaže ja ću da se obratim državi. Pa da, čoveče, ali ti si država. Zašto nisi reagovao ako si to video? Mi imamo taj problem. Nismo mi bili takav narod. Mi smo uvijek bili narod koji uvijek reagovao na nepravdu ili nešto što se dešava loše. Mi sada kažemo, ma nije to moj posao, neću da se mešam. Otkud ja znam šta idem ja svojim putem? Siguran sam da mnogi ljudi su bili svedoci ovo što sam ja rekao i da sad mnogi slušaju ovi koji su upravo to iskopavali, prodavali i ne znaju ni šta su uradili. I koliko su uništili zapravo naša saznanja i istoriju crnog tržišta sa tim crnim tržištem što su upravo se bavili tim poslom. To je kriminal, to je čist kriminal. Da, dobro, ukoliko želite da postavite neko pitanje, evo možete to učiniti na broj telefona koji vidite na vašim malim ekranima, ja ću vam ponoviti za slučaj. Da ne znate, 011-415-9800. Ne bih tako lako prešlo preko teme o pedofiliji, obzirom na to da smo se toga i dotakli. Gospodine Boreviću, rekli ste da postoje tri načina da dođemo do nekog pomaka, je li tako? Tako je. Da ponovimo koje su to tri načina. Pa prvo da primenimo zakon koji je jako dobar. Naš zakon je jako dobar, samo da ga primenimo. Da tužilaštvo poveća broj tužioca koji će se baviti isključivo decom i nasilje nad decom, odnosno pedofilijom, ili ti EPRO, evropski rečeno pedoseksualom, ili incestom, ili bilo kakvim ugrožavanjem dece. Mi to nemamo razdvojeno, ili možda imamo, ali ja ne znam, ali ako imamo, to je verovatno mali broj oni koji se time bave. Druga stvar da se uvedu nanogice. Treća stvar da povratnicima se uradi hemijska kastracija. Četvrta stvar da javni spisak bude dostupan svih onih koji su učinili takvo delo. To je i preventivna stvar. Verujte mi, oni su vrlo mudri i vrlo inteligentni, vrlo pametni, oni se nalaze na fenomenalnim pozicijama. Nisu to tamo neki. To može biti i naš komšija, to može biti i naš rođak, to može biti i naš pekar, to može biti i direktor ove i one firme. Ja, možemo da naslutimo o bilo čemu. Ne možete da se naslutite, apsolutno. Ne možete da procenite ko kakve ima namere, dobre ili loše. Opet kažem, mi smo narod koji volimo da svako dete pomilujemo po glavi. Jao Bože, što je sladak, jao, da ga štipnemo ovo ono. Vidite, to na zapadu ne smete da uradite, ne smete, priđite detetu. To poštujem, tako treba da bude.
da bismo sačuvali svoju decu. Vi se sećate o situaciji otete devojčice, francuska porodica što je došla da je otme? Da, mi ne znamo epilog toga. Mi, mislim, znamo da je vraćena, ali ne znamo epilog. Šta se dalje dogodilo ili zašto se dogodilo? Jedino što znamo šta je uzrok. Dobro. I način na koji su to uradili. Dakle, kačenje fotografija dece na Facebooku je jedna od najopasnijih stvari koje postoje. Sat vremena nakon okačene fotografije gde se beba kupa u kadi, ona se nalazi za sat vremena ona na pedofilskim sajtovima. 20 miliona lutaka je u Kini napravljeno u obliku dece, seksualnih lutaka u obliku dece. 20 miliona ljudi je kupilo te lutke negde u svetu. Mi imamo i drugi deo priče, da vi imate određene zemlje u kojima je normalno da se devojčica iz 11 godina udaje za nekoga koji ima 45 godina. To je njihova tradicija. Njihovo preseljenje ili migracija iz tih zemalja je dovelo toga da je u Švedskoj promenjen zakon koji sad kaže da, ili Švajcarskoj, nisam siguran, sad sam pomešao, Švajcarska, da je sad dozvoljeno da oni imaju brak i da stupe u brak sa devojčicom od 11 godina. Navodno važi samo za migrante. Ne znam kako ćete vidjeti, a procenite da li je on migrant ili nije. Posle trećeg kolena koji su tamo, teško vi možda više da shvatite ko je migrant, a ko je rođen tu. Polako klizimo ka jednom sunovratu sudaranja ljudskih prava sa pravima koji nemaju nikakve veze sa pravima. Znači, ovo je... Ili sa ljudskim pravima. Da, ovo nikakve veze više nema ni sa čim. Ovo je sve izvrgnuto. Znate, Hitler nije prekršio ni jedan član zakona Nemačke. Doduše, on ga je pisao. Ali on nije prekršio član zakona. Dajte, ljudi, nemojte da mi kršimo naše zakone. To su te zakone smo mi pisali, a to ne znači da su oni dobri. A stvari, mi smo ih preuzeli. A to ne znači da su oni dobri. To ne znači da su oni svete pisme. Mi moramo su malo više da uzovemo pameti. Da ne kačimo fotografije djece na Facebook, na Instagram. Da ne objavljujemo svaki minut gde se nalazimo po onom sistemu tagovanja. Da ne dajemo podatke djece gde stalno traže. Dajte kad je rođendan, mi smo kuće koje se bavimo prodajom, garderobi, mi bi da poklonimo, to sad svi rade. I onda za rođendan stvarno stigne. Ali kažete mi ta baza podataka koje štiti? Otkud ja znam da ta baza podataka neće otići dalje? Vi imate situaciju da se tačno u glavu zna gde koje dete živi kad je u pitanju upisivanja u prvi razred. Ti spiskovi mogu biti vrlo dramatično podeljeni na pogrešnu stranu. Dobro. Znači, mi imamo jedan mali nesklad, malo veći, nesklad i nebriga, mi prvi sami o sebi, a onda i sistem jureći sve to pokušava da nekako reši evropski, da slučajno ne pogrešimo prema Evropi, i onda dobijamo situaciju da evo ja posle, ja sam 10. augusta podneo tužilaštvu zahtev za pretnju koju je čovjek izvršio da će mi ubiti dete i mene, jer smo razotkrili njegovu pedofilske namere. On je uhapšen pre 7 dana. Tek. Pazite koliko je to prošlo. 60-70 dana. Za 60-70 dana on je i tekako pretio vašim kolegama s televizije prve, gađao ciglama, pretio noževima, da će kasapi majku, det, sve vreme. Tek ponovo kad su krenuli drugi roditelji da prijavljaju, on je bio priveden. I vjerojatno je među vremenu i pušten. Da. Govorite o pretnjama koje su upućene putem društvenih mreža. Tako je. I sada te društvene mreže o kojima se često govori krajnje pozitivno, jer nam služe, jel tako, kako bismo između ostalog vidjeli one koji su nam otišli iz ove zemlje, a dragi su nam. Sa druge strane, evo imamo i sami ste pomenuli tu neku negativnu stranu čitave priče. Svi žele da se pohvale kako im je dete lepo i slatko, ne sluteći da neko tamo možda ima neke bolesne namere. Vidite, izrada pasoša na crno sa detetovom fotografijom, njegovim imenom i prezimenom, a pri tom na društvenoj mreži znate kako se zove mama i tata. Vi samo menjate ime oca i stavljate prezime. Majku zadržavate na njenom pasošu. Dete otimate, iznesete iz zemlje. Sa falsifikovanim ovlašćenjem. Ovako. Jer sve ima. Sve podatke ima. Sada, gospodine Boroviću, moram da vas prekinem. Obzirom na to da kada, evo, pričamo o nekim ozbiljnim problemima i sad oni koji podržavaju
recimo opoziciju, oni kažu za sve je kriva ova vlast. S druge strane imamo obrnutu situaciju, oni koji podržavaju ovu vlast kažu za sve su krivi oni ljudi koji su vladali do 2012. godine. Ko je kriv za takvo stanje u društvu? Možemo da damo konkretan odgovor ili ne? Pa široko je to sad tema da bi ja mogu da kažem je ovaj kriv ili onaj kriv. A možemo da, za sve da krivimo državu? Pa, za sve što nam se dešava? Pa to je najveća greška. U suštini mi se malo tu, što kaže ono žargonski rečeno, vadimo. Ma vidi u kakvom sistemu živimo, kakva je država, mi smo još dobri. Još smo i dobri, da. Znate, da. Nerado citiram, ali bi mogao to da iskoristim ovu situaciju. Đinđić je dao jednu dijagnozu kad je rekao, znate, Srbija je zemlja u kojoj morate da trčite punom šprintu da biste ostali u mestu. Znate, malo se pregrijete više, možete više šprintate, onda mora se malo, a čim malo stanete odmrti, vi tonete. Nazad, da. Mislim da je ovde krivac postoji mnogo ranije nego što je to u pitanju Slobodan Milošević ili opozicija ili pozicija sadašnja, da li je Vučić, da li je Vuk Jeremić, da li je Đinđić. Mnogo, mnogo ranije mi datiramo i možemo da nađemo tamo negde daleko u toj istoriji neko krivce koje je započeo pogrešnom politikom, pogrešan put i nas uputio na 200 godina patnje i muke, da ne možemo da pronađemo sami sebe. Jer smo gradili neku zemlju koja se zove Jugoslavija, a mi nismo to. Mi smo od uvijek bili Srbije. I Srbi treba da budu Srbi, da treba da budu Srbi, moraju da imaju svoje granice, da se znaju gde su im granice, moraju da naravno vole i poštuju svoje komšije. To je uvijek bio Srbin. On nikada nije napadao, nikada nije ratovao tako što je napadao. E sad, braneći neku Jugoslaviju, ispada da smo mi nekog nešto napadali. A mi smo opet branili tu neku našu zemlju, naš narod koji se nalazio tamo negde. Krivci smo definitivno mi sami. I to je najveći problem. To je teško je priznati, jer mi smo ti koji ćutimo i mi smo ti koji biramo. Ako smo mi ti koji biramo, kako može neko drugi da nam bude kriv? Ako ne reagujemo na ono što primećujemo da je loše, pa ko je kriv? Ako mi kažemo ne reagujemo, pa majko mu, pa bar napišite neko pismo. Evo, okačite na taj Facebook, možda će neko šerovati, možda će neko nešto promeniti. Ima puno situacija gde se stvari menjaju zaista iznenađujućim brzinom, pošto se pojave na naslovnim stranama ili na tim društvenim mrežama. Tačno. Evo, kada ste pomenuli mi Srbi i tako dalje, moram da pomenem da ste nedavno se osvrnuli na neku pređašnju vlast, pričamo o periodu od 2000. godine pa nadalje. Pa ste tu pomenuli gospodina Koštunicu i naglasili da je on bio lažni patriota. Sada čini se da se mnogi politike danas upravo zasnivaju na tom lažnom patriotizmu, jer popularno biti patriota i kako da prepoznamo političku opciju koja je zapravo prava patriotska u pravom smislu te reči? Pa po delima. Je li je ima? Samo po delima. Pa nema. Mislim, pravo da vam kažem to kako ja doživljavam taj patriotizam po mom nekim merilima, nema. Možda ima po nečim tuđim, ja to ne znam. Ali je suština, kad sam rekao na Koštunicu, ja sam rekao i pomenuo mnoge. Dobro, ne samo Koštunicu. Sve one koji su posle 5. oktobra došli. Jer ja sam razočaran, zapravo ja sam lično razočaran, izneveren. Verovao sam u nešto i bio sam zaluđen. I zato sad kad dođe nova generacija, kažem nemojte da verujete. U startu nemojte da verujete. Nemojte da idete ni za kim, dok ne proverite, dok on ne pokaže delima. Dela su tako treba da govore, a ne priča, demagogija. Patriotizam ili patriotizam se gleda po meni, zašto kaže po nekim merilima, patriotizam se gleda i po tome da, na primjer, ja ne bi trebao da ulazim u radnje i markete da kupujem voće i povrće firmi koji dolaze ovde iz inostranstva, pre svega. Nisam protivan, ali ne bi trebao da prvo dođem kod njih. Ja bi trebao da nađem svog seljaka sa sela i da mu kažem, evo, ja ću da kupujem od tebe jaja, meso, evo ti ovoliko mesečno, ti ćeš to da prodaješ meni za moju decu. Ako svako nađe svog seljaka u Srbiji, on je ojačao selo, jačanjem sela, omogućili ste tom nesrećnom čoveku tamo da ima od čega da sadi, gradi, da gaji nešto što je zdravo, dobro, kvalitetno, sa svim tim vi jačate jedan narod. Evo, to je samo jedan potez. Evo, ja sam bio objavio, u stvari, objavit ću ponovo. Evo, ja sam ponudio porodici četvoročlanoj da im dam 100.000 dinara platu, da žive u jednom selu kod Uba, imaju kuću, imaju zemlju, nije mala zemlja, dobra, zdrava zemlja,
da obrađuju. Sve što obrade, urade, 50% da zadrže sebi, plus platu, plus plaćeno školovanje, plaćeno struju, telefonu, vodu, sve imaju. Dobro. A 50% od svega toga da prepuste meni, moje porodice, imamo čega se hranimo tokom godine. Dobro. Evo i niko se nije javio. Niko? Evo, sad pozivam ponovo da se jave, evo nek... Samo ne znam kako da se jave, evo mogu na Facebook Saša Borojević da me nađu, isti sam, nemam lažne fotografije, evo tamo u inbox ne kaže, evo ja sam spreman da imam da živim tamo, dajte mi tu platu, ja ću živjeti tamo. Ako postoje takvi ljudi, neka se javi, ja ću ih povezati sa drugim, ja mnoge znam koji to hoće. Jer ne žele da kupuju piletinu i da se poubijaju zbog neke piletine, ne žele da, pa ta piletina je danas na buvljaku ista. Da, sad se pojavila vest. A pri tom, on je izveđen iz zamrzivača, ona je ponovo zamrznuta i pitanje je njena kvaliteta. Ne želim da kupujem pet puta skuplju nekakvu organsku hranu u organskim radnjama, kad znam da to nije organsko ime, iako ima etiketu. Znate, na primjer, u Valjevu je teško da nešto može bude organski. Zato što su klanice, umjesto da kosti i krv i kožu spaljuju, su zatrpavali u zemlju. Sve je to zatrovalo vodu, vode, podzemne vode, ima dosta podzemnih voda. Biljke se hrane ti podzemnim vodama. I mi imamo situaciju da je, kad gledate poprečni presek, ova zemlja zaista organska, ali ona crpi vodu koja je otrovna. I pravimo biljku koja nije zdrava. Valjevo baš. Pa, Valjevski okrug, za njega znam. Da. Evo, pomenuli ste tu piletinu i da li je ta tolika poseta tom Lidlu čuvenom i ti redovi ispred i ljudi koji dobijaju vodu i stoje tamo, je to možda slika Srbije danas? Sad svi su osudili te ljude koji su tamo čekali i tako dalje. Neki se i podsmevali. Ja mislim da ne treba da se podsmevamo tim ljudima koji su otišli da kupe nešto jeftinije. Pa neke to jeftinije je 2 dinara. Ja, to slika Srbije. Znate šta, meni je njih žao stvarno, jer ti ljudi koji su tamo stajali i kad sam pogledao godišta tih ljudi koji su tamo stajali, vratila mi se slika iz 95. kad smo na bonovima kupovali, to su ti isti ljudi, sa bonovima kupovali mlijeko i hleb. I kad su hleb izbacivali, hvatao svako ko je kako mogao da bi dohvatio nešto, da bi imao da se preživi. To su ti isti ljudi. To je strah. To je ta panika. S jedne strane. S druge strane, nemaju uslova da kupe nešto bolje i više. S treće strane, objavljeno je toliko pompezno da banana košta samo ovoliko, da ovo košta samo ovoliko. Imamo dve grupe ljudi. Imate čoveka koji je kupio pola tona šećera, jer je poslastičar. I isplatilo mu se da ode tamo da kupi pola tona šećera. I staje u redu od 4 ujutru. I imamo ove koji su kupili piletinu da bi zarađivali ponovo na pokvarenoj piletini, jer su među vremenu vjerojatno pokvarili na buvljaku. I imamo ove koji su stvarno gladni, oni su došli da kupe jednu pilu. A onda kad pomešate tu sliku, vi kažete, vidi kakav smo mi, pa vidi ovo, ni na što ne liči. E, to je kod nas našu usud. Mi za svakoga imamo osudu. Mi za svakoga imamo neku lošu priču. Za svakom ćemo da nađemo, znate, ono našu srpsku, vidi od svog trna u oku, praktično je moj panj u oku, on vidi trn na meni. Znate, to je naš problem. I ono što sam malo pre teo da odgovorim onom gospodinu, sad sam se nadovezati, kad kažu kome da verujemo i šta da verujemo. Mislim da treba da se vratimo Bogu i da treba da se vratimo verovanju. Ne kažem crkvi. Neko ima mišljenje o crkvi ovako i onakoj. Treba da se vratimo Bogu i da treba da verujemo u nešto što su verovali naši predaci na kraju krajeva i zbog tih verovanja smo opstali na jednom mestu gde je jedan engleski putopisac u 17. veku Beograd opisao i napisao ovako: Beograd je mesto koje služi kao dokaz da je moguće živjeti na krateru vulkana. Da. Evo, gospodine Borojeviću, kada ste pomenuli naše pretke i čitavu tu priču koja zaista ne može da nam ne probudi neke emocije, pesma Dogodine u Prizrenu skinuta sa YouTube-a. E sad, hajde napravimo tu paralelu. Krenula sam lepo, onda sam rekla jednu informaciju koja se konkretno meni nije dopala. Ne mora da znači da sam upravo. Čini mi se da se ni vama nije dopala. Naravno, naravno. Pazite, vi sada, ako okačite fotografiju Ratka Mladića na Facebooku, vi ćete biti blokirani. Pa prijave vas, da. S jedne strane, s druge strane, pesma Dogodine u Prizrenu je jedna istina, te pesma, to je pozdrav. Pazite, vi imate situaciju da ste na Euroviziji imali Dogodine u Izraelu. Dogodine u Jerusalimu, gde niko ništa nije osudio. Čak je Trump priznao Jerusalim kao glavni grad, iako je Tel Aviv glavni grad.
Šta je problem onda sa dogodinom u Prizrenu? Očigledno, neko ima problem. Da, ja sam otišao da vidim, baš sam kliknuo na taj YouTube i onda mi traži da potvrdim da imam 18 godina. Dobro, potvrdio sam da imam 18 godina. A onda sam morao da potvrdim još dva koraka da bi mogao da vidim spot. Međutim, odete na RuTube, to je ruski YouTube, RuTube, tamo je sve bez problema. Kliknete, vidite pesme, možete da okačite gde god hoćete i niko ne može da skine. Ali je poruka dogodine u Prizrenu očigledno ne odgovara nekima. Neko je to prijavio. YouTube kaže da su to u pitanju albanski hakeri, a ovi albanski hakeri obično ne prijavljaju, oni ruše, tako da bi to nije baš nešto bilo ubedljivo. Nekome to smeta, a pokazat će se to u sljedećoj godini kome to smetalo. U narednoj godini, dobro. Imamo nekome telefonske veze, dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje, izvolite, lako se javljate. Ja bi ovo gospodina upitao, slušao sam njegov razgovor, pa bih hteo nešto da upitam. Kažite. Jel zna gospodin gde živi, u kojoj državi živi i kako žive ljudi? Dobro. To je jedno pitanje. A drugo pitanje je ovo malo pre što je on pričao, kako mi trebamo da kupujemo robu od seljaka. Čovjek sa 100 evra i 200 evra treba da ide po Srbiji da kupuje robu od seljaka koji žive u gradu, primjer. Ne, niste razumeli. Ne, razumeo sam ja. Da ne kupujemo robu iz dućana, nego sa seljacima da sarađujemo. Da, jes, tako je. I da bi kupovali robu od njih radi toga što je kao, to je naš čovjek i naša je roba, a on ne zna koliko ljudi imaju plate, žive sa 150 evra plus dažbine, mora sve da se plati i 200, 300 evra, nije bitno. Mora da se plati sve živo da bi mogo da prehrani porodicu jedno dete ili dvoje, a žena mu možda ne radi. Jer on zna gde živi, u kojoj državi živi. On možda ima veliku platu, pa može to da priušti sebi, da upali kola i da ide u Srbiji da kupi robu od seljaka. Dobro. To su drugo pitanje. Evo, sad ćemo da pitamo. Aha, imate još jedno. Dobro, izvolite. Htio bi čisto onako da kažem. Ovo što se sad radi ovde u Srbiji sa malom platom, a velike dažbine, to nema nigde u svetu. I sve kažu kao, može da se živi, a niko ne kaže da je poskupilo u poslednjih 10 godina ove dažbine, ove porezi i ovo po 100-200% nego što je bilo ranije. A plata je ista. Pogotovo penzionerima što su skidali ovo i što skidaju. To da mi odgovori kako će čovjek da živi s tim parama. A ima ih najmanje 80% naroda u Srbiji to žive tako. Dobro. Hvala što ste javili. Pa evo, prvo pitanje gde živim, naravno da znam, ja živim i mi svi živimo u okupiranoj Srbiji koja nema apsolutno nikakva prava ili su bar ta prava svedena na minimum. Kad kažemo okupiranoj, bukvalno okupiranoj, mi nemamo apsolutno, niti donosimo zakone, smemo donesemo samo ako ima veze sa Evropom. Vojne baze se nalaze u Srbiji, najveća vojna baza je na srpskom Kosovu i Metohiji. Vojska američka ima sva prava, ona može da, ne američka, ne samo američka, i NATO, njih štiti zakon takav da oni šta god urade u Srbiji ne može ništa da im se sudi u Srbiji, oni samo mogu da ih puste. Dakle, mi smo okupirana zemlja. Pod okupacijom se podrazumeva i siromaštvo i to uvek nosi jedno s drugim. Živeti sa 150 ili 200 eura je naravno nemoguće, mada sam negde ugledao neku emisiju jednog političara koji je rekao da je moguće živjeti s 200 eura, ne znam kako, ja stvarno ne znam kako. Često se ja sam pitam, ni ja kako živim i od čega živim i od čega uspevam, na koji način da zarađujem. Ali vi imate 800.000 u javnim preduzećima ljude koji grčevito stežu svoji 100 za 35, 45, 55, 75 hiljada dinara, ne radeći ništa. 1%, sad se ne uvrede, 1% zaista radi svoj posao perfektno. To je možda 10-15%. Taj broj ljudi kada bi se skinuo sa grbači budžeta, samo taj broj ljudi, pri tom ne mislim samo na njih, nego mislim i na ove što su izneli 50 milijardi eura, oni su i dalje tu u Beogradu, evo šetaju se, čak imaju fenomenalne odnose sa svim vlastima do sada. Kada bi se pohapsile i vratio novac ovde ili vraćeno ili oduzeto ono što je napravljeno ovde, Srbija bi živjela bolje. Čovjek bi onda imao 400 eura mesečnu penziju ili platu ili tako dalje.
Ali vi sad ne možete, vi sad imate odnos da bi nekog zaposlili, vi morate da poznajete nekog tamo, taj neko mora da ga uvede kroz sistem, mora da bude član ove ili one organizacije i onda on dobije to i mi kažemo, dobro je, evo ga, 30-40 hiljada dinara ima mesečno, radim do 3, idem kući i malo odmorim i od 5 do 9 idem prodajem, radim nešto još automehaničski prostor i tako dalje. Ljudi se dovijaju. Ja sam jako dobro upoznat sa tim stvarima. Moja majka ima penziju 17.000 dinara, ja izdržavam. Moj otac je preminuo pre 3-4 godine, a on nije imao penziju praktično uopšte. Tako da jako dobro poznajem tu situaciju i iz tih razloga ja nisam seo skrštenih ruku i čekao da me država zaposli, nego sam napravio sam sebi svoj posao i od svog posla živim. Praktično ja nemam platu od ovog sistema države, ni jedne, nikad nisam dobio ni dinar. Da. Govorite često o kazni za ekonomsku izdaju. A sad možemo da pojasnimo malo taj termin. Pa ekonomska izdaja vam je par excellence. Ja sam to čak negde i objavio bio. Vi ste imali, sad ne mogu tačnu brojku da se setim. Ja mislim 2000. godine smo imali negde 700.000 zaposlenih u preduzećima, radnika, radničke klase. 7 godina kasnije, 135.000. Dobro, šta nam to govori? 7 godina kasnije je vjerojatno još manje, sad tu tabelu nisam imao. Pa to nam govori da je neko ovde preprodao firme za bud zašto, da je ovde su uništene firme namerno da bi se prodale za manje para i neko stavio razliku u džep i fenomenalno živi u drugim evropskim zemljama oko nas, školuju svoju decu i ovde pričaju, vode propagandu socijalne politike, a u Evropi žive kapitalistički život koji je fenomenalan. Pričamo sve vreme neko je izneo 50 milijardi. Zna se tačno ko je izneo 50 milijardi. Pa pazite da vam kažem, vi imate situaciju, nije to jedan čovek, to je čitava mehanizam, čitava grupa, pa to je kompletan DOS posle 5. oktobra. Pa oni su samo zato i postojali. Nakon ubistva premijera, pa to je bilo rasulo opšte, pa to se nije znalo ko će tada otme od koga. Svako da zadrži za sebe. Pa pogledajte danas kako oni izgledaju, a kako su izgledali tada. Šta oni danas imaju, šta su imali tada? Pa to je imovinska karta koja je neverovatna. Iza koje se krije tetka Žika, Mika i Pera, jer nije na njegovo ime. Pa to je čisto izigravanje zakona, nije na moje ime. Pa naravno da nije na moje ime kad je to kažnjivo. Pa bit će na ime 15 mojih rođaka i šta ćemo sad? I kao sad smo čisti. Pa evo sam svako, mi smo pametan narod, nas nema mnogo, jel? A ima nas dosta pismenih, pa onda uzmu na onaj internet na Google pa kažu, upišu ovako jedno ime, prezime, pa upišu danas ime, prezime, pa vide šta se dešava umeđu vremena. Da, možemo da uporedimo, da napravimo tu neku paralelu. Analizu. Mislim da ta samo analiza kod nas isto veliki problem. Mi ne umemo da uradimo analizu. Mi analizu radimo tako što čitamo novine ili čujemo to na televiziji. A to je nečija analiza koja je pravljena zarad toga da biste vi to tako razumeli. Počnite sami da pravite analize. Nemojte čekati da drugi misle za vas. To je najveći, inače drugi problem je upravo to, kao čekaj da čujem šta treba da mislim. Ne, majstore, sam moraš da počneš da misliš i sam da izvlačiš zaključke da bi došao do prave istine. Da, to je negde i glavna poruka, da ipak treba sami da uzmemo sve u svoje ruke i da apsolutno sa tim u vezi, da se tako i ponašamo. Apsolutno. Kako ocenjujete medijsku sliku Srbije danas? Jer eto, često se pravi paralela pa kažu u vreme Miloševića je bilo tako, sada je neki kažu gore. Pa nemojte da se zavaravamo, od uvijek je ovako bilo, ništa tu nema nikakve razlike, niti je bilo tad bolje, niti je sad gore. Ne u Srbiji, bilo gde. Pa ste vam kažem, pa evo Trump ima najveći problem sa televizijama u Americi. Oni su jedna struja, on je druga struja. Kad kažem struja, znači tamo gde su financije, tu su mediji. Gde su mediji, tu je istina. Prema tome, ko finansira, takvu istinu plasira. Ovde, ono što ja mogu da zamerim našim medijima, da ovde nema ni jednog medija koji dolazi sa istoka. Imamo tolike kineske i ruske investicije, mi nemamo nijednu rusku televiziju. Pa da čujemo jednu stranu kako to Rusi vide na Balkan iz ruskog ugla, ali iz Rusije, ne iz Srbije, ne iz naslovnih strana. Pa da dobijemo, pa da onda mi kažemo, pa fenomenalno, sad ću da upalim ovaj ruski kanal, pa ću da upalim ovaj proamerički, a ovaj pronacionalni, pa ću da izvučem zaključak iz ta tri šta je zapravo, šta čini istinu od svega toga. Dobro, zar ne treba na javnom servisu recimo da bude ta istina sažeta? Konkretno mislim na RTS. Tamo treba da čujemo ono što je zapravo
istina? Pa tamo je istina da je 7000 ljudi na plati, to je istina, na budžetu koji vi i ja plaćamo i svi mi plaćamo uz struju, to je jedina prava istina. Kada biste došli, kao što smo mi probali da uradimo ovo jednu humanu stvar, a mi smo bili odbijeni, kad smo radili dobru emisiju koja se zove Dečiji dnevnik i išla u 7.15 uveče, imala nevjerovatno šeru gledanost, oni su skinuli na ovaj drugi program u jutarnjem terminu, tako da niko ne vidi. Šta god vi da uradite ili da pokušate da nešto uradite, vi ćete biti sputani, od to nekome nešto ne odgovara, da li iz ekonomskih ili političkih razloga. Ali kome RTS, može da ne odgovara mali dnevnik? Pa evo, kome može da ne odgovaraju deca da se smeše 4 minuta sa malog ekrana? Ne znam, tako je odlučio upravni odbor, pošto uvek je to upravni odbor. Dobro, kao što je ovdje sud donosi zakon u ime naroda. Vi nikad ne vidite dole ko je donao, nego u ime nekog naroda. Kog naroda kad narod? Upravo to neće, ali se donose zakoni, odnosno presude u ime naroda. Tako je ovdje upravni odbor. Kaže ne, ko je upravni odbor, sad koga vi da pitate tamo. Mislim da taj javni servis bi morao da bude neko ko daje pravovremene informacije koje se nalazi uvijek na pravom mestu, daje dobre informacije, sažete, daje kulturan program, obrazovni program, sportski program, dečiji program, zabavu na kraju krajeva. A vi to sada svega toga nemate, imate i dalje reprize, imate snimanje nekih serija na koje se troše milioni, milioni evra, opet iz ovog budžeta koji ste vi dali, iz svog džepa, i taj budžet nije dovoljan što mi dajemo, nego se daje još iz budžeta Republike Srbije da bi se dopunilo, jer ipak tih 5 do 7 hiljada ljudi moraju da ništa ne rade i dobiju nešto. Da. Evo, gospodine Boroviću, završit ćemo ovaj razgovor jednom potpuno drugačijom temom. Ja ću vas pitati, obzirom na to da je to Milena Dravić preminula i otišla u večnost, kako to piše. Evo, konkretno, Blic, kada pomenemo njeno ime, vaša prva asocijacija? Pa evo, ovih 50 minuta smo pričali o politici, pa bi morao možda kroz taj deo da pogledam na Milenu Dravić, jer mnogi drugi su pričali o svim njenim delima, pa ne moram i ja. Ja se nje sjećam sa šetnje, sa šerpama i pištaljkama 90. godina u borbi protiv Slobodana Miloševića. Taj period njene borbe je bio isto toliko razočarenje kao i svih onih koji su doživjeli ono što su doživjeli nakon 5. oktobra. I mislim da se narod od nje nije ogrešio, ali da sistem i tekako se ogrešio i da nije vodio računa o svojim, da kažemo, živim legendama, sad više nisu živi, trebali da ih više nego. Evo, samo ću dati jednu opasku. Vi znate da Milovan Milić Minimax ne postoji. On čak nema ni jednu tablu negdje. A to je čovjek koji je stvorio novinarstvo u Jugoslaviji preko emisije Tup Tupa nadalje. A da ne nabranjam drugi ljude koji su prosto svojim umirenjem nestali i mi smo ih potpuno zaboravili. Završu LA velikana i to je to. Ili znači, ne završe. Ili ne završe, tako je. Mi moramo da vodim računa, upravo ono s početka gospodin što je rekao o našoj arheološkoj građi i svema ostalom. Mi imamo i tu građu koju mi zaboravljujemo i stalno ne da guramo u zapičak. Jer, pazite, Milena Dravić je osvanula naslovnim stranama i u Hrvatskoj, i u Sloveniji, i u Bosni, i u Crnoj Gori, i u Makedoniji. Dakle, ona je ujedinila ponovo Jugoslaviju. A mi još uvijek nemamo baš toliko poštovanja prema svim tim ljudima, a morali bi da imamo. Neka to bude dobra poruka i za sam kraj našeg razgovora. Hvala. Gospodine Boroviću, ja se nadam da vam je bilo prijatno obzirom na to da ste prvi put u ovoj emisiji. Da, pa jesam, ja prvi put u emisiji i prvi put ovako otvorena pitanja dobijem. Stvarno? Da. Nije bilo neprijatno, teško? Da, ne, bilo je super. Dobro, drago mi je da to čujem i nadam se da ćemo se vidjeti u nekom narednom periodu. Naravno, hvala vam. Poštovani gledalci, u nastavku emisije očekujemo da nam se pridruži gospodin Vladimir Gajić ispred Narodne stranke, tako da ukoliko imate neko pitanje, možete ga unapred smisliti pa kasnije ga postaviti na broj telefona 011-415-9800. U nastavku emisije sledi jedan kratak promo, pa nastavljamo dalje.